Da li znate da ubacivanjem 2 viklara u veš mašinu pre pokretanja programa pranja može efikasno ukloniti sve dosadne dlake i končiće s odeće i ostaviti je besprekorno čisto? Da bi crni veš zadržao svoju boju i izbegao izgled ispravnosti, jednostavno ubacite crne maramice koje lagano otpuštaju boju zajedno sa svakim pranjem. Ovo će pomoći da vaš veš ostane intenzivan i svež. Za dodatni miris dodajem i ove mirisne kuglice. A deterdžent sipam direktno u bubanj. Naravno možete koristiti i one deterdžente koji su namenjeni baš za pranje crnog veša. Crni veš ne bi trebalo prati na jakim temperaturama kako se ne bi brzo skinula boja, 30 ili 40 stepeni je sasvim u redu. Kako biste skratili ili izbjegli peglanje, kada izvadite veš iz mašine, dobro ga protresite i ovako malo razvucite. Na taj način će se on ispraviti. Ovako sada izgleda ova maramica koja je otpustila boju. A da je ofarbala veš dokazuje i ova etiketa koja se, kao što vidite, ofarbala. Kada perete zavese sa zakačaljkama, poslužite se ovim trikom kako one ne bi ispadale svuda po mašini i kako ih ne biste pogubili. Zavesu uvijte ovako, a zatim preko navucite čarapu. I najnormalnije operite. Kada budete izvadili zavesu, sve zakačaljke će biti na mestu. Bez hvatača boja, pranje šarenog veša je za mene kao da mi nedostaje nešto neizostavno. Nije bitno kog su brenda, važno je samo da ih ubacim u bubanj, odnosno da ubacim jedan listić tokom pranja. Hvataju boje koje ispušta odeća i čuvaju ostatak veša od nepotrebnog farbanja. Brdo puta mi se dešava kada izvadim maramicu nakon pranja da ona bude potpuno obojena. Ukoliko izgužvate aluminijumsku foliju i ubacite u mašinu zajedno sa vešom, kuglice će smanjiti statički elektricitet, što će omogućiti bolje pranje odeće. Veš će se mnogo lakše peglati. Kako biste izbjegli da se veš usmrdi, obavezno proverite da li vam se ovde nakuplja voda. Ukoliko je to slučaj, obavezno nakon svakog pranja obrišite i ostavite ovaj deo suv. Takođe, pogledajte ovde iza. Ukoliko ovde imate buđi, obavezno je očistite, inače će sav veš konstantno da vam smrdi. A kada se desi da ste zaboravili veš u mašini i da se on usmrdeo, možete ga spasiti tako što ćete da dodate omekšivač i uključite još jedno ispiranje. Za sve vas koji ne volite one mirisne kuglice, a želite da veš dodatno oplemenite i da on dodatno miriše, promešajte šolju i po sode bikarbone, pa u nju nakapkajte eterično ulje. Sve dobro promešajte i sipajte u teglicu. Zajedno sa deterdžentom, kada perete veš, dodajte nekoliko kašika direktno u bubanj. Veš će mirisati lepše i bit će mekši. A ja se nadam da će vam neki od ovih savjeta biti od koristi. Ukoliko je tako, obavezno mi pišite, a možete da podelite sa nama i neki svoj dobar savjet. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ćao!